Manifestacija Miholjski susreti sela i tradicionalna pasuljijada u Ravnom Topolovcu održala se po 17. put u ovom selu. 33 ekipe takmičile su se u kuvanju najboljeg pasulja, dok su ovom prilikom pojedini privrednici izneli i svoje proizvode, med, rakiju i naravno pasulj. I dok se pasulj kuvao, udruženja su se zabavljala na sebi svojstven način i stvarala odličnu atmosferu. Jedna od ekipa predstavnika domaćina upravo ovdje iz Topolovca uzela je svoje učešće na 17. pasuljijadi. Kako je danas ovdje druženje i zapravo koji je vaš glavni cilj? Pa vidite, glavni cilj je da uveličamo ovu manifestaciju i da prođe sve u najboljem redu. Drago mi je što je ove godine, za razliku od proteklih godina, veliki odziv učesnika. Ima, koliko ja sam čuo, 32-33 ekipe, što je mnogo bolje nego prošle godine. I generalno neka pozitivna energija je stigla u Ravni Topolovac, počeo od fudbalskog kluba do organizacije u mesnoj zajednici. Neki mladi momci su preuzeli sve u svoje ruke i to ide u jako dobrom pravcu. Evo, znači možemo da današnju manifestaciju ocenimo sa visokom ocenom. Tako je, naravno, znači sa visokom ocenom. Ja sam učestvovao u svim pasuljadama do sada. Mislim da je ova najorganizovanija i sa najmasovnija do sada. Dobro, evo kažite nam samo za kraj, pošto ste i vi jedan od učesnika kuvanja pasulja, šta je tajna dobrog pasulja i šta je to što njega može da čini drugačijim od ostalih, a da eto dobije možda neku pobedničku notu? Pa tajna pasulja je da ima dobar materijal, znači da bude kvalitetno meso, kvalitetna kobasica, da pasulj bude dobar, to jest da bude svež, da se brzo skuva i to je to, ostalo su sve nijanse. I u svakom slučaju, bez dobre ekipe nema ni dobrog pasulja. Bez dobre ekipe i druženja nema dobrog pasulja, to je bitno. Dobar pasulj na pasuljijadi u Ravnom Topolovcu začinjen je i dobrom muzikom tamburaškog orkestra Medaljoni iz Zrenjanina. Miris kuvanog pasulja širio se centrom Topolovca, a svi gosti i slučajni prolaznici mogli su uživati u odličnom ukusu ovog specijaliteta i to naravno potpuno besplatno. Redovno učestvujemo iz međe, tradicionalno danas smo kuvali 2 kotlića, pa nadajmo se jednom da dođemo na red i mi da dobijemo neku nagradu. Kako vam se čini današnja organizacija? Lepo je, prisutni ima dosta, to je daje neko zagon za napred, daj Bože da bude i sljedeće godine ovako, još bolje. A kažite mi, šta je tajna dobrog pasulja? Pa tajna dobar pasulj, malo meso i malo znanje, a to svaki kuvar ima svoju tajnu. Tajna dobrog pasulja je i dalje ostala tajna, koju majstori svog zanata ljubomorno čuvaju. Koliko je teško izabrati pobednički pasulj i koja su merila, odnosno kriterijumi? Pa sam izbor je dosta težak, ekipe su se potrudile, puno je ljudi, svi su radili nešto svoje, pridodali neki svoj, kako da kažem, šarm pasulju i smatram da su svi na svoj način neki poprilično dobri, ali pobednik se mora izabrati. Naši kriterijumi su boja, naravno ukus, miris, tekstura, gustina i još tako neke stvari koje nama govore, koje zapravo mi onako između sebe porazgovaramo i izvučemo najboljeg takmičara. Najbolji pasulj vredan prvog mesta i pobedničkog pehara na 17. po redu pasuljijadi u Ravnom Topolovcu, a u okviru Miholjskih susreta sela, skuvala je ekipa udruženja žena Vredne ruke iz srpskog ITB-a. S obzirom da smo i mi ručale sada i smatramo da je stvarno super, pa svako ko se takmiči očekuje neku nagradu. A šta je tajna dobrog pasulja? Kako da se taj pasulj skuva da se razlikuje od nekog drugog i da bude najbolji? Pa treba imati svega, znači pored mesa, pored povrća, mora imati znači svoju gustinu, a ta gustina da bude priroda, ne da bude da pravimo sada od brašna i šta ja znam, to kod nas nema. I zato je naš pasulj bio tako i smatramo da je jedan od boljih pasulja, nismo druge probali, ali mi znamo osnovom šta pravimo, kako kuvamo
i kakve smo do sada uspehe postizali. I najmlađi posetioci pasuljijade uživali su u dobrom pasulju, a za nešto starije pripremljen je i dečiji program. Na Miholjskim susretima sela, osim čuvene pasuljijade u Ravnom Topolovcu, svoje učešće uzela su i dva kulturno-umetnička društva, Milan Mića Sučević iz Žitišta i kulturno-umetničko društvo Dositej Obradović iz Međe, koji su svojim spletovima narodnih igara oduševili prisutnu publiku. Muzički program na Miholjskim susretima sela na 17. po redu pasuljijadi u Ravnom Topolovcu bio je rezervisan i za lokalni bend Vis Simploni, nakon kojeg je nastupila i popularna folk pevačica Sanja Đorđević. Sve u svemu ukusnog pasulja je bilo dosta, a ono što je najvažnije, a to je dobra atmosfera i druženje ekipa, nije izostalo ni jednog trenutka.